I ti si mene uhvatila u tranzicionom periodu. Znači, ti si mene pozvala u ovaj podcast, bukvalno perfect storm, savršeni moment. Kako gradila. Sam ja napravila granicu? Tako što sam ja jako naivna bila. Ali moj način nošenja sa anksioznošću je definitivno stvaranje. Dobrodošli u Fusnota podcast. Ja sam Aleksandra Petrovski i čitav svoj profesionalni život bavim se postavljanjem pitanja. Najviše me zanimaju priče iza priča i logika koja stoji iza razmišljanja. Mecena ovog podcasta je zanatski pečena pržioničar kafa, koja vas vodi u avanturu aroma i jedinstvenog ukusa. Hvala za podršku. Moja današnja gošća, ukoliko niste prepoznali s početka, je Katarina Gaj Isakov. Ona je žena sa 72 hobija. I zamislite, poslom koji voli i još planira da unapredi porodični biznis. Katarina je profesorka engleskog, konceptualna fotografkinja, crtačica stripova, dizajnerka venčanica i još mnogo toga. Ukratko, arts and crafts kraljica. Kaća, zdravo i dobrodošla. Drago mi je što te vidim ovde, da se pročaskamo. Zdravo, Alex. Da li možemo da pohvalimo kako prelepo izgleda ovaj set? Možemo. I Maliv koja je sve dizajnirala, koju obožavam. Znači, Maliv, ovo je prelepo. Posle reklame za Iv, imam na početku jedno vrlo teško pitanje, ali pripremila sam te za to, tako da očekujem neki dobar odgovor, pogotovo zato što smo malo pre komentarisale dok nije se uključena kamera, da obe volimo da čitamo filozofiju i na neki način moderno tumačenje ponovo iste u savremenom vremenu. Ko si ti u suštini kad sklonimo sve tvoje poslovne titule i... Pa, uzmeš i obzir da poslednjih nedelju dana sam slušala dosta o Lakanu, čija je jedna od glavnih ideja da pravo ja ne postoji. Znači da je to sve sad iluzija. Ako sam dobro razumela. U principu, ali zanemarit ćemo da sam to slušala. Ko sam ja u suštini? Znaš kako, ja sam sebe dugo predstavljala i dugo sam se identifikovala sa svojim poslom. Znači, ja sam profesor engleskog jezika, koji najviše radi sa decom uzrasta do 15 godina, uglavnom. I uzeši obzir da je to moj porodični posao, znači to je naša porodična firma koju mi, školica, imamo, moja majka 95. godine otvorila. Ja sam počela tu da radim sa 19 godina već, 18-19 godina. I onda je nekako moj identitet mene kao tad teacher asistenta, ili, ne znam, osobe koja je primala uplate, ili osobe koja ostane uoči sve počisti, ili, znači, sad nije to baš ni profesor, je li tako, nego kao neko otprilike ko drži svoju porodičnu firmu, koja je tu kao deo neke. Devojka za sve u tom trenutku, da. Pa tako krećeš i onda, naravno, završavanjem fakulteta, koje kakvih kurseva, usavršavanja i tako dalje. Dosta sam se identifikovala svoje suštinsko ja sa tim što radim. Kao svi ljudi koji, mislim, pretpostavljam, ja sam dosta kreativna, nekako moj odušak je uvek bio pronalaženje hobija i svaki hobi kada dođe na određeni nivo mi postane isto još jedno dodatno opterećenje, spravo traženje novog hobija. Pa mi onda taj hobi, ja sam počela da radim sa 19 godina, znači ja sad skoro 20 godina bildujem kakve, mislim, hobi na hobi. Naravno, sve to šta sam ja je povezano sa rastom socijalnih mreža, koje su uvek bile neka vrsta mog portfolija. E sada, socijalne mreže, kakve sada postoje, koje su dosta normalizovane i svi ih imamo, nisu bile takve pre 10 godina. I negde pre 10 godina već imam taj problem šta sam ja u suštini, zato što ja želim da prikažem te moje hobije, taj proizvod koji ja napravim, ali mi on možda ne ide uz moj posao. Konkretno, ja sam, na primjer, jedan od prvih i ozbiljnijih hobija mi je fotografija. Fotografiju, znaš, DeviantArt, ne znam, Flickr i tako dalje. I nekako nisam želela da te dve stvari budu povezane, kao ja kao profesor i ja kao amaterski fotograf. Čak bi mogla i da ubaci možda i ilustrator tu, pošto su to dosta menjane fotomanipulacije, crtano po tim fotografijama, nije to, ba neki kolaž, recimo, tehnika, mixed media.
Tako da u suštini ja sam dugo bila, sebe bih definisala kao profesora, ali sam imala tajni profil sa pseudonimom. Ali meni je interesantno, zato što čak i kada se predstavljaš pod imenom i prezimenom, mi smo se tako upoznale, mm-hmm. ja sam te zvala da radiš ovaj strip za portal mm-hmm. na kome sam radila, ti upravo kažeš, ja sam profesorka engleskog. Ja sam, ti si mene uhvatila u tranzicionom periodu, znači ti si mene pozvala u ovaj podcast, bukvalno perfect storm, savršeni moment, zato što sam ja u posljednjih mjesec dana odlučila da potpuno promenim svoj pristup nekako socijalnim mrežama. Što iz filozofskih nekih shvatanja koje sam posljednje godinu dana stekla, a i generalno iz želje da nekako prihvatim sebe i svoje skillove, te neke svoje veštine kao validne. Meni je uvijek bilo kao, nisi ti jedina koju sam ja to uradila, imamo situaciju gdje sam ja dobila fantastičnu saradnju, najlepšu u mom životu, znači sa najlepše želje čokoladama, gde sam radila stripove za njihov sajt, gde su oni mene veoma lepo platili, znači imala sam potpunu umetničku slobodu, to je tako retko, mogu ih samo pohvaliti, oni bi produžili ugovor, znači sve dok nisu sad prešli na drugu kampanju, tako su se divno, znači ne mogu nahvaliti više to što... Ta kampanja je krenula tako što je mene kontaktirala agencija, zato ja sam rekla, ja nisam ilustrator. Ja sam profesor engleskog jezika. Znaš, te meni posle ta devojka poslala ono privatne poruci preko Instagrama kao, znaš, mnogo je teško prodati nekoga koga želiš da angažuješ kao ilustratora sa rečima, znate, molim vas, prenesite klijentu, ja nisam ilustrator. Znači, ja sam i uprkos tome dobila taj angažman, ali sam tad počela da menjam stav o tome šta ja jesam i šta ja nisam. I upravo me taj moment zanima. Kako zapravo sebi daš, ajde kažem, odobrenje, da budiš što ti jesi, pa možemo da kažemo amaterski crtač stripova, amaterski fotograf, tako da, ali ipak stoji nekakvo obrazovanje iza toga. Apsolutno, znači ja, mislim, ono, dolaskom online kurseva, ja sam tu doživjela tako produhovljenje, znači ja sam toliko kurseva završila u tom nekom smislu, ja sam naučila da šijem, ja sam naučila da, mislim, nekako sve počinje od tog momenta gde mene počinje interesuje fotografija. I meni je onda fotografija u stvari donela sve te druge interese zato što je za fotku koju ja želim da proizvedem bio potreban kostim. I onda sam ja bila, pa dobro, ima ovaj kurs za šivenje, mogu da ga skinem sa neta, bilo i na YouTube-u čak u to vrijeme, ono nekih segmenata kao koje si mogao da savladaš. Pa sam onda naučila da šijem. Znači samo za to da bih mogla da sašijem kostim. Pa sam onda krenula da učimo o kostimu. Šta to želiš da kažeš na toj fotografiji kroz taj kostim? Pa mi je onda falila scenografija, pa sam onda krenula da još malo da učim o scenografiji preko svih tih kurseva. Pa mi je onda falilo da radim skice za fotomanipulacije i za fotografiju koju želim da... Pritom ovo je sve samo iz mog hobija. Znači ja ovo sve radim, ja uvek radim popodne od 5 do 10 uveče, pošto su kursevi uglavnom popodne, jer da bi deca stigla posle škole i mislim ljudi koji rade. Ja imam između ono, kad nemam neka predavanja na faksu ili šta god, ja imam slobodnog vremena. I to sam popunjavala fotografijom. I ta fotografija je kod mene donela masu nekih novih hobija koji su bili potrebni da bih ja dobila finalni taj neki proizvod. I onda u jednom trenutku to krene da se pretapa. Naprimjer, prestane da me interesuje toliko fotografija, pa pređem malo više na šivenje. Pa onda krenem sad tu da istražujem šta. I prodaju čak venčanice, znači neke žene su ti dali poverenje. Prestala sam sad, imala sam jako, jako lepe klijente što se tiče toga, baš lepe saradnje, zašto zbog mog osnovnog posla ja imam veliku čast, ne samo čast, nego luksus, da ne moram to da radim. Ja sam onda radila ono što sam ja želela. I onda smo se baš lepo poklapale te devojke koje su sa mnom radile venčanice. Međutim, ne radim više zato što je to dosta stresan posao, jer ti nisi... venčanica je jako bitna. I to se onda i odrazilo na mene, jer prosto... Hoće li biti okej, da će... I onda taj moment nisam mogla da podnesem. Doduše, naravno, kako je udario COVID, pa onda smo i prestali. Jer tu je potrebno te 4 probe,
gomilu nekog, ono, jedna prodavnica, druga prodavnica, treća prodavnica, i onda kad je udario COVID, to je jednostavno samo se zagasilo. Ali da, moje šivenje kostima za fotografiju je dovelo do toga da sam ja unapredila svoje znanje do te mere da ja umem da sašim korset, da znam 20 slojeva tila da spojim, da budu jednake veličine, da, razumeš, mislim, to je sve onako, to su ozbiljni... ozbiljna tehnika je u pitanju, gde sam ja i dalje bila u filmu, ali vi ne razumete. Ja sam profesorka engleskog jezika. E, hajde da se zadržimo na toj profesorki engleskog jezika još malo pre nego što uranimo priču o tvojim hobijima, koji to nisu. Zanima me kako ti zapravo to gledaš, ako računamo da je sve to što si sada spomenula s jedne strane i da ih sada nazovemo hobiji, a s druge strane to što si profesorka engleskog jezika i po formalnom obrazovanju, ali i tvoj posao, ne mogu da kažem 9-5, pošto ne radiš od 9 do 5. Od 5 do 10. Da, ali okej, okay, razumemo šta je pojenta. Kako ti sad smeštaš u neki svoj koordinatni sistem te dve stvari? Moje razmišljenje naravno je... Moje razmišljanje je inspirisano Hegelom i samo želim da kažem da ja sve o filozofiji što slušam dok se šminkam ili tako nešto, pošto sam inače uvela pravilo da dosta blame na TikToku, onako gubim vreme, to mi je kao relaksacija, i onda sam shvatila da sam počela gubim koncentraciju za bilo što drugo u životu, jer je to veoma brzo i ono. I da bi povratila svoju koncentraciju nazad, onda sam počela da slušam kakve analize o filozofima i tako dalje, što onda radim, pravilo mi je da kad se šminkam ili uvijam kosu ili bilo šta, moram da oslušam nešto o nekoj teoriji nekog filozofa i onda pustim, znaš, kao neki podcast ili nešto, mora bude pametno. Nebitno, sad u jednom od tih podcasta sam čula da je kao Hegel kaže da često mislimo da škola ubija kreativnost, da ubija tu taj neki slobodni duh, ali prema Hegelu škola pruža strukturu detetu da organizuje svoj život. I tad sam krenula da razmišljam, mislim, jer ja nikad nisam umela na Instagramu da napišem šta sam ja. Znači, ja ne znam, znaš kada imaš ono... Struktura je znači ključna reč sada. Struktura, da, ali meni je falila ta struktura da ja sad sebe, jer kažu kao u digitalnom marketingu, kao znaš, na Instagramu najvažnije će da ti stoji opis te, kao siže tebe. Ja ne znam šta da napišem. Ja ne znam šta sam ja. I onda sam malo počela razmišljati kao, ali šta je moja struktura? Šta sam ja? Kako bih... Čekaj, to važi samo za digitalni prostor ili generalno, ali inače u privatnom životu nemaš problem sa tim? U privatnom životu ja stvarno jesam profesor engleskog jezika. I nemam problem s tim. Moj svaki konflikt je... sve ovo ostalo što radim, što drugi ljudi vide vrednost u tome, ja, da li ja vidim vrednost u tome i na koji način ja mogu da prihvatim tu vrednost, a da ne uvredim nekog. Jer ja ne mogu da kažem da sam ja ilustrator, postoje ljudi koji su završili ozbiljne fakultete usavršavanja da bi bili ilustratori. Postoje ljudi koji se ozbiljno bave fotografijom, koji su uložili jako mnogo para u opremu, ja ne mogu da kažem da sam fotograf, iz poštovanja prema njima i smatram da je to okej. Okay. Ali opet, s druge strane, nije ni da nisam. Kad pričamo o tome, važno je razlikovati. Znaš, ne može niko da odsluša online kurs za kardiologa i da bude kardiolog. Ali... Ja to kažem, moramo da imamo odgovornost prema znanju. Ja nekako mislim da dokle god ja nekome drugome ne štetim, u smislu zdravlja, mogu da kažem... Jeste, moje ilustracije imaju taj neki... Mislim, ja sam, kako da ti kažem, ja sam formirala i moje mišljenje o tome šta sam ja, zahvaljujući ljudima koji jesu ilustratori. Jer imam puno tih nekih, hajde, ne mogu da kažem prijatelja, ali da kažem nekih poznanika preko interneta s kojima se dopisujem, čiji rad pratim, i onda se uzajemno pratimo. I tu sam počela da dobijam jako lep feedback, neku jednu lepu povratnu informaciju ljudi čiji rad izuzetno mnogo cenim i koji su profesionalno, na primjer, evo sad u ovom slučaju, ilustratori. I onda bi kažu, znaš, ali ja ne, recimo, baš volim taj tvoj amatersko dečiji pristup tome, taj, recimo, malo zakržljali crtež doprinosi humoru koji ti želiš da iskažeš kroz stripić. I onda kad sam ih malo, znaš, pošla sam ja da primećujem sad kako sam vežbala, sad recimo ilustracija je mnogo bolja, kvalitetnija, počinje da liči na, ali ne prenosi humor na isti način. I onda kada hoću nešto da bude na određeni način smješno, ja moram da unazadim svoju ilustraciju da bi ona prenela. I tu sam negde počela da uviđam vrednost kao, da, ja jesam amater, ali to u sebi nosi isto neku vrednost.
zahvaljujući Hegelu. Sam onda shvatila da je moja struktura digital creator, jer to je zapravo to. Ja sam, digital creator je zapravo ta fotka koju ja izbacim, koja u sebi ima sve ostalo. Znači i tekst, i ilustraciju, i ne znam, znanje Photoshopa, i znanje, ne znam, ono, šta god. I imam utisak da sam se onda nekako tu pronašla. I tad sam, zato ti kažem da si me uhvatila u fantastičnom momentu, jer ja sam tek sad uspela da odvojim to kao validno, digital creator, i ja profesor privatno. I sasvim je okej da postojim na oba, da postojim na obe strane podjednako važna, jer živim u dobu kada ljudi nemaju jedan posao. Znaš, doba kada si ti jedna stvar u svom poslovnom životu je davno prošlo. I sasvim je okej da imaš dve stvari sa kojima se identifikuješ. E, a kako gledaš, pošto ti voliš zapravo što si profesorka engleskog jezika? Ja obožavam i moju školu i sve. Ja planiram da, mislim, i posle penzije držim časove. Mislim, ja, to je prosto ono kao moj životni poziv. Bez obzira što jeste to vaš, hajde kažemo, privatni biznis, ali jel se nekad zapitaš kao, okej, ja sam tu, imaš i vreme kada pripremaš časove i ostalo, ali ja sam tu to od 5 do 10 i tako dalje, ali ako ja dam gas u tome, da li ja mogu da uvećam u školu, da ja otvorim dodatno svoju neku školu bez da budem porodica? E sad se tu, sad vidiš, sad tu dolazimo malo prvo do dinamike u porodičnoj firmi, gde mi svi funkcionišemo kao jedinka, a možda imamo svi drugačije stavove. Između ostalog, da, ja sam dosta toga planirala da uradim kreativno sa školicom, ali me je COVID zaustavio. Dosta, već sam počela planirati neke kreativne radionice i ostalo, način na koji bih imali, bih imala i više đaka i tako dalje. To je sada sve stalo, zahvaljujući pandemiji. Tako da, ko zna, bit će. Uzeš obzir da postojimo već u centru Zemuna 25 godina, nekako... Da, ali imaš i taj moment da želiš da i taj posao i ti u njemu rastete. Još uvek je moja majka direktor škole i još uvek ja pratim nju. I delom je to i vezano što imam malu decu, znači pa mi ni ne mogu da se posvetim baš toliko tome. Mislim, ne mogu ni digital creator delu toliko da se posvetim. Tako da što se tiče školice, da, postoje planovi, postoje želje, postoji neka ideja koju planiram da izvedem, s tim što naravno sada je sve to malo na pauzi. Ali da, nije da sad kao tu sam pa kao nema veze, kao idemo dalje po starom. Svašta se tu dešava, ove godine sam dobila, prošle godine smo doveli mladu koleginicu našu koju između ostalog naš đak stariji, i ove godine sam dovela koleginicu koja radi isto i u ofisu, isto naš stari đak. I toliko se osvežila škola, tako da mi je to jedan od planova dovesti nekako malo novu ekipu tu, jer sad naši đaci završavaju filološki fakultet koji su krenuli sa 5 godina kod nas i treba im posao i nekako se nastavlja onda ta porodična atmosfera u stvari. Znači ti se i dalje, to mi je nekako bitno da podvučemo, investiraš i u to, i s manjenim intenzitetom imajući u obzir. Ali zbog dece, da. Ne zbog drugih stvari. I još nešto, obično kada ljudi, često sam se susretala sa tim, kada ljudi imaju, ne toliko kao ti si, ali kada imaju više hobija i nekako gledaju da oni svoj primarni posao na neki način zaborave i ne uživaju u njemu. Ja sam specifična. Moj posao je velikim delom, mislim, jedan deo jeste, naravno, present simple, present continuous. Zašto si opet dobio keca? Zašto si napisao dug kad je treće lice? Mislim, to je moj, mislim, ja, ono... Ima dosta ponavljanja, okej. Okay, ma, mislim, naravno, i to, znaš, posle 20 godina, ono, kako opet... Ali to je, ja bih rekla, manji deo. Moj posao je izuzetno kreativan. I onda, a moji hobiji su svi kreativni. Znači, moji nekako kreativni život i neki taj, da kažem, poziv se u stvari dosta... Što bi rekli, Zemunci ima živinu. Neku, dođite na Lido. I hijerarhiju, dobro. I hijerarhiju, jeste... Ok, a hajde sada da vidimo kako ti
svoje hobije ređaš i koji moment kad ti kažeš aha, ovo je posao, kada da kažeš, nazoveš to nekim isto dodatnim poslom i onda tu ubaciš novi hobi. To mi je baš onako interesantno. Misliš kako od hobija pretvorim posao, jel me na to misliš? Pa to da, kad dođe taj moment kad kažeš ovo više stvarno nije hobi, ovo mi je sada i posao. Pa evo možemo da uzmemo konkretno venčanice, znaš. U principu je zato što me sam, žene su me molile. Ne znam kako drugačije pitale da se izraze. Pitale su te, dobro, okej, da li bi želela da im napraviš venčanicu? Da, aha. Znači nije bio moj neki, ja sam počela da pravim, mene počela da interesuje, generalno me počela interesovati ta kao, kad sam se ja udavala, nisam mogla da nađem haljinu. A meni su se dopadale boje i sad rijetko su se nalazi, ja sam htjela recimo neku svjetlo roze venčanicu i iznajmljivanje iste, ono je, to je prvo za katedrale venčanica, ono koja se vuče 10 metara iza tebe i koja, kako bi ti rekla, košta 1200 evra da se iznajmi. Se molim, znači ja ne znam da li nama bio budžet za venčanje, toliko i ono. I tu se negde od meni, ja sam krenula pišem kao pa da li biste htele, volela bih ti ili nije toliko težak za rad, mislim da bih mogla neke kao ono jednostavnije korsetić, ali u zanimljivim bojama. Kao počela sam da radim na tome. I već tada si poznavala šivenje kostima, nisi se tada prepoznala. Jeste, s tim što sam tada, poskidala neke ozbiljnije kurseve da vidim i onda sam ih, pustiš kurs pa kao ponavljaš šta. Mislim, ti prvi put kad god nešto radiš sa šivenjem, mislim, ti računaj da je prvi 10 komada propalo. Tako da sam radiš vešpala. Tih prvih 10 komada? Ništa, to se uglavnom završi iseckano u nekom jastuku. Mislim, to... Počela si posle lutkice isto da praviš. Jeste, lutkice su bile reciklažni projekat. Pošto tebi puno, kad sečeš til u krug, ti imaš jako mnogo reslova. I onda sam taj til seckao, znaš, na sitno gurala lutkice. Mislim, znaš, kao reciklažni projekat. Tvoja deviza, stvari, nema ništa da se baci. Pa... Ali trudim se, nisam još na tom nivou, trudim se stvarno i trudim se, idem ka toj i reciklažnoj modi i tome da je kao, neću kažem zero waste, što smo daleko od toga, ali kao trudim se da ne uzimam ceger na zemunskoj pijaci, ali ne ide mi, zato što svaki put moram da se svađam, a oni ubace svaki paradajz u jednu kesu, a ja nosim kao 14 cegera i nosim one već svoje kutije, znaš, da mi kao u tome mere sir, pa onda kao ne merimo u tome. Nema veze, izmeri mi sir u moje kutije, molim te, ovo je za mene bitno, znaš. Tako da, nekada nisam uvek raspoložena da se na pijaci raspravljam od toga. Ali da, krenula sam te venčanice kao koncept o kojem ja pričam i one su same krenule da traže. I nekako, ja sam od moje publike na Instagramu, mislim, kažem publika zato što sam sad definitivno, jer je moj Instagram bio privatan nalog, poslednjih godinu i po dana, on to definitivno više nije. Znači, ja sam sad definitivno prešla na to da je to za koncepte, za fotografiju, zanimljivo čitanje, ilustracije, on više nije privatan. Ali tad i dok je bio nekako privatan, one su meni prilazile onako dosta, kako bih rekla, kao drugarice. I onda, znaš, osjećao si se ohrabreno. Sad mogu da kažem publika, tad to nije bilo to. To jeste bila neka vrsta parasocijalne veze, mada se posle pretvorila u pravu vezu, jer su one kod mene došle po 3-4 puta u kuću da probaju venčanicu. Smo mi tu venčanicu zajedno dizajnirale. Stoga sam imala puno podrške od ljudi koji su me tada pratili. Zbog čega? Zbog onoga što kao volim da šijem, malo volim da fotkam, malo volim. Nisam ja mnogo pazila o strukturi toga što postujem, koliko sada pazim. Kako sad recimo reguš, ok, rekli si malo pre, bila je fotografija pa si nekad stavila malo po strani i ostalo, kad dobiješ neki poriv da nešto novo naučiš, jel tad se budi ta tvoja anksija, šalim se, nećemo baš da na taj način postavljam diagnozu. Ne, slobodno možeš to da kažeš, zato što je moj ne način nošenja... Ne mogu, zato što ja nisam stručnjak, ali... ne, ali moj način nošenja sa anksioznošću je definitivno stvaranje. Znači, to je jedan od razloga zašto ih imam toliko mnogo. Znači, meni, ja ceo život, kad znam za sebe, sedim sam u sobi i nešto crtam.
pišem, ne znam, sečem pantalone, ne znam, barbikama, ne znam, pojma, sečem kosu. Znači, ja sam uvijek imala taj kreativni poriv koji nastaje iz tog momenta da ja želim sebe da smirim. Ja sam to od uvek radila. I niti me toga niti sramota, niti nešto, čak sam i veoma ponosna, zato što mi je to dalo jako mnogo veština koje, recimo, ne bih imala da nije bilo toga. Tako da, da, kad želim nešto novo, sad super je što imamo toliko veliki izbor online kurseva iz svakakvih različitih stvari. Poslednje što radim je, na primjer, učim o dečjim ilustracijama, pričanjem priču kroz ilustracije bez teksta. To me mnogo interesuje. I, ako budiš rešila da komercijalizuješ taj projekat, ja ću biti jedna od tvojih prvih kupaca. Ne samo što želim da komercijalizujem, nego, pošto između ostalo čitam i Marksa. Uša se, izvinjam se. Isto tako dok se šminkam. Ne samo to, nego želim da objavljujem celine na Instagramu koje su za decu, znači besplatno, ne samo da komercijalizam u smislu ono, jednog dana naravno, ali želim na neki način da vežbam te veštine kroz moj Instagram profil. Ali ono što je možda tu važnije jeste da se vratimo na kurs, ja sad recimo to me interesuje, to mi je novo nešto. Kako se... I kako taj prvi trenutak kao tog uzbuđenja, kao sad ću ja da se odlučim da... Rokovnik onaj, planer. Znači, ja sednem. I predstaviš, dobro, tako. Ko što sam rekla, znači, ne možeš bleći na TikToku i da onda ne možeš da imaš, ne zapamtiš stvari, zato što kao počneš da gubiš. I onda kao čekaj, i sad onda zapišem. Znači, sad si počela da zaboravljaš. A sad si počela da zaboravljaš. Šta možemo da uradimo dok se šminkaš? Ne gledaš TikTok dok se šminkaš, nego odgledaj nešto o Hegelu. Ja pola razumem, pola ne razumem. Ali nije važno. Opet kao aktiviram nekako mozak da mi drži pažnju neko duže vreme. I onda sednem, otvorim planer i onda kao, ok, šta hoću da uradim za glavu? Za glavu hoću da imam bolju koncentraciju, hoću da naučim neke stvari. Šta mogu da uradim za kreativnost? Sad, ovo sam uradila. Šta mi treba da bi mi stripić bio bolji? Aha, fali mi možda neka priča. Šta bih mogla da uradim s tom pričom? Ajde da vidimo koje kurseve imamo. Nađemo kurs o dečjoj ilustraciji, nađemo kurs o... Ima fantastičan isto o čoveku iz Meksika koji priča o tome kako se pišu dečije priče. Moj jedini problem je što se uvek rasplačem uz kurs i onda moram da prekinem kurs da se isplačem, pošto su tako divne njihove priče o tome kako su oni došli do svojih pozicija, jer on je, recimo, on ide po selima nekim zabačenim i uči decu koje ne znaju da čitaju kroz priče koje piše, uči njih da čitaju, suze, ne mogu da se smirim. Dobar je pripovedač. Odličan. I recimo, to vidim da mi je falilo, neka struktura, recimo, u pisanju. I sad kao... Planiram dosta unapred. Moje neko rješenje u poslednjih, pa rekla bih možda 3 godine je ozbiljno držanje planera, ali ne onaj, onaj bullet planning što svi ono vole da fotkaju sa stikerima i sa svim, to je gubljenje vremena. Moje mišljenje, zato što barem ja sam gubila vreme, jer onda kao sve vreme se u stvari baviš crtanjem i to, time da ti planer izgleda lepo. Da popuniš nešto što je neko drugi definisao. Ne. Razumim, da. Ne. Planer je bilo kakva sveska. Dakle, ti žvrljaš, razumeš, smišljaš, oni su moji su svi katastrofa. I onda sam napravila varijantu da kao sve što, kao svaki put pišem šta želim da postignem, ono što ne postignem, prepišem za sutradan. E sad, neke stvari koje su ozbiljnije i teže, ja prepisujem po 45 puta, razumeš? Ponavljanje majka znanja, okej. Okay. Nekada ih, i onda recimo posle 45. puta ili ga uradim, ili ga izbrišem. Znaš, do određenog momenta postaneš svesna kao, ovo se neće desiti, jel tako? Već 70. put prepisujemo istu stavku. Mogli bi da sad... Ali kog su nivoa te stavke? To kao, da li... Od svega, znači od toga, evo recimo možemo da uzmemo za primer posljednju stvar koju sam radila na Instagramu, čitala sam, dosta sam razmišljala o Photoshopu, o filterima, o tome koliko ima puno mizoginije na internetu sa tim kao ova koristi filtere, kako je kao laže, obmanjuje narod, a onda ona koja ne koristi filtere je matora i ružna, a onda ona koja se operiše kao vidi je na šta liči, šta se napumpala, a onda ona koja se ne operiše
matora, idi kao sredi se ženo. I kao to me je kopkalo, na koji način bi mogli da napravimo neki umetnički, mini umetnički projekat, da se kao bavimo tom temom, a da pritom, pošto ja ne volim, ja nikoga javno, neću kažem prozivam, ali ja nekako ne bavim se tuđim sadržajem toliko mnogo na internetu, jer ne želim preko tuđe kičme da gradim svoju neku karijeru. Nisi tako drama da se, queen. Trudim se da ne budem, jesam privatno veoma, ali, na internetu, ali trudim se da to ne projektujem. Trudim se, ne uspevam uvek, mislim, imam ja svoje izjave katastrofa, neću ni da zalazim u to, nismo mi savršeni, ali hoću da kažem da kao to trudim se. I, ovaj, i onda sam smislila da napravim interaktivno, 5 fotografija sam postavila, na svako je nešto bilo izmenjeno na meni, ista fotka, ali je izmenjeno suptilno, znači nekim, mislim, suptilno u smislu kada se uporedi sa FaceAppom ili sa aplikacijama dostupnim ovaj, na internetu, nije suptilno ako pričamo o profesionalnim retušerima, mislim to je ono, druga priča. Napravila sam 5 fotografija od kojih su sve imale izmene, ali je četvrta bila baš dobro određeno retuširanje. I pitala sam ih koja je od ovih 5 prava. Znači preko 150 komentara bilo. Većina je glasala za 4, većina je prepoznala ovaj fotografiju koju sam ja namenila kao pravo, ali koja opet nije bila prava. I onda sam im sutradan u storijima sve to usnimila. Rekla sam im za Lakana, za fazu ogledala, kako se to povezuje sa socijalnim medijima, uputila sam njih na baš jedan lep zanimljiv članak iz New Yorkera i nekako sam jednu ozbiljnu temu obradila na potpuno jedan način u kojem nemam ja neki stav, ovo je činjenica. I postavila sam im pitanje, šta mislite, šta je onda opasnije ovo gde prepoznajemo da je FaceApp ili šta god, FaceTune, ili ovo gde se mi profesionalno bavimo retuširanjem, a možemo i da izbjegnemo retuširanje. Gde je tu svetlo? Gde je tu šminka? Šta sve to znači? I baš su se lepo, na jedan lep način sam dovela nekako bitnu temu bez da ima ikakve drame. Znaš, i, ovaj, i idem nekako sad, to je neki put ka kojem ja idem. Interaktivni mini umetnički projekti. I u planeru ja imam 17 stavki. Lacan, New Yorker magazine, retuširanje, FaceApp, story, ne story, razumeš? I onda jednim predstavljanjem i drugim, oni se nekako, znači to kreneš od oko 16 različitih stavki, one svako se spuštaju u jednu tačku posle recimo 2 nedelje. I onda ja ali kako ti to doživljavaš, ok, možda će te neko kada pogleda to angažovati za nešto, ali opet to je nešto... To bi bila fantastična kampanja za neku, recimo, proizvode kozmetičke. Da. Ali gde je, ti investiraš to svoje vreme. Da. I kako sada to na kraju dana posmatraš? Kada kažemo investicija, tu je uvek nešto što očekujemo da nam se vrati. Ali ti dosta svoje i energije i vremena investiraš koje bi možda u nešto drugo uložili. Kako dakle, posmatraš u ovom slučaju tvoj mini aktivizam na neki način? Zato što se meni to vrati, samo ne novčano. Ja imam veliko uživanje u tome. Znači ja, to je moja relaksacija. Jer ja znam da nekome to deluje kao jako mnogo posla. I to jeste mnogo posla. Ali meni je, ja ne mogu da sedim i da gledam seriju koja mi je glupa i da se opustim. Znači, meni je to u neku ruku veliko opuštanje. To kad sedim sama sa sobom, ono, dete se igra tu pored i ja se kao pišem, pa onda pročitam, pa tako neko istraživanje, mini istraživanje, pa kako ćemo to da spojimo? Pa da, i mozak mi je nekako aktiviran na pravom mestu. On je smiren u tom stanju rešavanja tih mojih misli. Umesto, i to ćeš me verovatno sada razumeti, da odem, ne znam, Twitter nemam, ali da odem na neku, ne znam, face, zašto pričate o ženama da su ružne, a onda ih vređate kad su lepe. I meni taj status, što smo koristili, mislim, ja sam to ono kad si outraged, što bi rekli ono Englezi, kada kao želiš da iskažeš nešto svoje, meni status nema umetničku vrednost. Ja sad onda pokušavam da svojim mislima dodam neku vrstu umetničke vrednosti. Da ponudiš možda deo rešenja, kako da prevazićemo to? Čak ne ni na rešenje. Ovde, u ovom konkretnom slučaju,
ja nisam nikako rješenje ponudila. Ja sam samo bila u fazonu, ovo je zanimljivo pitanje za razmišljanje. Ali si ponudila širu sliku i samo si sa sobom istražila malo više. Da. Nadam se da sam ponudila, ne mora da znači. Svakako ljudi, želim da se ogradim, znaš, jer kao meni si, ali onda sam dobila pitanje kao, ali šta misliš šta je gore? Ovo ili ovo? Ja rekao, ali ja ne mislim ništa da je gore. Evo vam šta je rekao Lacan, evo vam što su rekli drugi moderni filozofi na tu temu. Moje lično mišljenje i ovdje nije toliko bitno. Ovaj sadržaj je ovdje da se vi, da vi pročitate dalje i vi razmislite šta vi mislite o tome. I to je neka crta ka kojoj ja aktivno posljednjih mjesec dana baš aktivno idem, a Boga mi započela sam pre možda godinu i po, recimo. Mm-hmm. I da li sad tu ima tog momenta na kraju mjeseca kad, pa možemo da kažemo i dodatno iskalkulišiš, ok, ja sam sada ovdje provela toliko vremena radeći, ne znam, učeći ovo i to ili ovo, pa onda sedneš sa mužem pa ono preberete račune pa kao, ok, kako ćemo mi da sad i platimo. Dosta ljudi razmišljaju o tome. Imam moj redovan posao. Moj redovan posao meni to dozvoljava, pogotovo što ja radim to od 5 do 10 uveče, a moja ćerka ustaje u 6 ujutru. Tako da ja, kako bih vam rekla, jedna ode u vrtić, druga je cool, onako baš je mirna. I recimo ja crtam stripić ili crtam nešto, ona sedi pored mene i mislim mulja neku glinu ili ono tako, imamo nazve zajedno neki arts and crafts. Ja recimo često volim da pravim to tako stvarčice od gline, to me dosta onako smiruje. I onda to napravim giveaway, kao uvijek vam poklonim ono, da mi se ne gomila. I onda, znaš, uzmem ja malo gline, uzmem malo ona gline. I sad mi na kraju, ali šta je bitno? Bitno je shvatiti, ja znam tačno što ti mene pitaš. Bez obzira to što sad deluje da ja kao ulažem u sebe, ja u neku ruku, moj Instagram profil je moj portfolio. I portfolio je ne samo toga da ja umem da fotkam, da umem da, ne znam, šijem, da umem ovo, da umem ono. Vidi se da umem i da smislim koncept, da ga predstavim. Znaš, tako da ja vidim neku budućnost u tome da li sad freelance ili angažovanje nekog brenda ili šta god. Tu ima mogućnosti da se zaradi. Ali se opterećuješ tim, ja primećam da dosta ljudi kao, aha, ok, ja ću sada da sedem, da nagruvam ovo i tako dalje, i ja za mjesec dana očekujem da se desi to i to. Mislim, ili imaš takvu vrstu opterećenja, prema očekivanja od same sebe na prvo mjesto? Pa pasi, imam očekivanja, znaš gde je moj tu problem? Ne u realnom svetu, moj problem je u digitalnom svetu. Koji je paranormal. Ti sad potpuno nešto pokidaš, 3 nedelje radiš na videu, pokidao si montažu, ah kakav koncert, znaš, ono, oduševljen si sa svih strana, video ima, ne znam, 3 pregleda i 2 lajka. I to ume da te baci u kao neku vrstu, neću kažem depresije, ali ono, izbedačiš se, znaš, puno si posla uložio, nema nikakvu povratnu informaciju. Čekaj, malo pre smo pričali o filozofima i o unutrašnjem svetu i sve to. I sad, kao kažemo, da postoji neko spoljno ogledalo u vidu lajkova i pregleda koje utiče nas. Mislim, neosporno i da utiče. Kako bre, pa naravno utiče. Ali kažem, da, ali šta je fora sa tim? Kada ti se dovoljno puta desi da ti nešto ne uspe i dovoljno puta ti se desi da ono kao uradiš nešto za 4 sekunde i ono to kao odzvoni maltene ono u celom svetu, onda shvatiš koliko je besmisleno, mislim koliko je to nepredvidivo u neku ruku. I onda potpuno razumijem kad ljudi koji rade u digitalnom marketingu prave kampanje koji su znam, sad ću ovo će pokidati 100%, ako ne dobiju nikakve rezultate, a kao, joj, ovo će biti katastrofa, a ono, bude vrhunski. Oslobode se očekivanja na neki način. Zato što je internet dosta i dalje nepredvidiv, iako nije skroz. Znači, postoje načini na koji borim, ja znam po sebi vrlo dobro, ko mi je publika, šta vole, kako vole, sad se nalazim i u nekom tranzicionom periodu, pa ono. I koliko zapravo manipulišeš, odnosno koristiš to, pitam te to zato što vrlo često kada se trudimo da ispunimo neke norme, naša kreativnost ostane nekim uskim granicama. Pazi, ja ono što s čime ja najviše manipulišem poslednjih godinu dana, odnosno kontrolišem, ne baš manipulišem, jeste izbacivanje
privatne mene. To je najvažnije meni bilo. Ove, i nekako time, sasvim suprotno onome što digitalni stručnjaci savjetuju, za, pogotovo za male brendove i local businesses i tako dalje, kao jer ako si ličan, onda ćete kao više, ja sam baš upravo uradila suprotno i samim tim sam primetila koliko mnogo više imam i inspiracije i koliko mnogo više imam sadržaja i to kvalitetnog sadržaja. Barem ja, ok, malo je možda prepotentno reći to za sebe, ali kao nije sadržaj, kad pišemo konkretno o storijima gde je savjet, da ti budeš odmah ono kao pristupačna, prirodna, savjet je da realna budeš, što je naravno laž, niko nije realan na internetu, to je de facto onako, apsolutno, čim ti upališ sebe da snimaš, ti više nisi, ti možda nemaš šminku, to ne znači da si realan, ti si već napravio neku vrstu fasade. Izbacivanjem tog momenta snimanje direktno sebe i svog lica, pošto ja nisam glumica, znači trebalo mi je dugo da shvatim da nisam glumica. I ja ne znam da se, mislim, ja ne znam da iznesem ne znam, neki koncept ili bilo šta. Ja nisam novinarka na TV-u. Ja nemam to obrazovanje, to se isto uči. I onda nekako s tim storijem ispucam svu moguću kreativnost na, tako, mislim, nazvaću ga jeftin sadržaj za mene. Zašto jeftin? Zato što nisam sela, napravila scenografiju, napravila koncept, napisala priču dve nedelje, obradila fotografiju, uradila ilustraciju, znaš. Ove, i kad sam prestala da pravim taj brzi sadržaj, zapravo osjećam koliko sam procvetala i koliko mi mnogo više prija. Znaš. U kom momentu ono što novo radiš, kažeš, e, ok, sada ću da ga pustim u etar. U smislu, ja sam dovoljno ovladala ovom veštinom, ja sam napravila 10 lutkica, e, sad se, da kažem, neću pustiti i mogu da podelim. Jer ima dosta ljudi koji su i vrlo kreativni i prave fenomenalne stvari, ali nekako se stide. Da, plašiš se, dosta, zato što da. Se plašiš osude u stvari, pošto je internet surov, ovaj, plašiš se neke te, tako da nazovem, javne odmazde drugih ljudi. Ovaj, neću da spominjem brendove, skoro smo imali naš veliki brend koji je izbacio kaput, ovaj, kao probali su novi brend, kaput možda nije usavršen bio koliko može da bude. I odme krenula javna odmazda, ono kao ovo košta ovoliko i ovoliko, ovo. Nije ni lako usuditi se nešto da izbaciš za komentarisanje svih drugih. E sad, kod gde mene... Gde si ti tu napravila granicu? E, kako gradila? Sam ja napravila granicu? Tako što sam ja jako naivna bila. Znači, ja sam napravila granicu tako što sam ja mislila da sam ja jedna mala zajednica mama koje se sve vole i koje su sve tako divne i podržavaju se, jer je masa njih zapravo bila takva. I meni uopšte nije padalo na pamet da istražujem svoje ime i to šta drugi misle o meni dalje od onoga što se meni kao direktno govori, što jeste u neku ruku bila moja greška iz neke naivnosti. Ove, tako da sam i tu negde promenila princip izbacivanja nekog dela, što na prodaju, što u smislu koncepta, misli, fotografije i tako dalje. Ove, jer budem svesna šta će ko moći da kaže o svemu tome. I posljednjih mjesec dana, mislim da je to jako evidentno na mom profilu da sam promenila. I... tako da mogu samo da kažem da je iskreno naivnost bila, jer sam ja kao verovala, pa nema veze što nije savršeno, nije toliko skupo, ljudi će voleti, ideja je reciklaža, bit će ovo, bit će ono, ne može to tako više. Znači razumem zašto ljudi imaju problem da preskoče tu granicu, ali ako bih imala neki savjet, to je da nikad neće biti savršeno. Javne odmazde u nekom obliku će, nažalost, uvek biti. Čak i da je perfektno, ajde ako lično uzmemo u obzir, ajde haljinu, na primjer, perfektno sašivena. Neko će da kaže, ono, šta je ovaj mebel koji još je haljinu od mebel štofa. A dobro, svi uvek polazimo iz ličnog, i to je asertivna komunikacija, ovaj, na kojoj treba svi da poradimo, da. Ali kada je trenutak isto kada ti ulaziš iz procesa učenja u proces testiranja nečega ili primjene? Hajde, kada kažemo, spomenula si, ok, i za haljine i tako dalje.
koji je taj moment, pošto dosta ljudi ima i pričala sam isto sa još jednom sagovornicom o tome, pokriće još da naučim ovo, još da naučim ovo, još da naučim ono, a primene nikad. A, tu si i moj muž i ja, dosta razlikujemo, moj muž ima jako velike planove za neke stvari, ali on se stalno nešto usavršava i stalno nešto i nikako ništa da izbaci konkretno. A ja čim krenem da učim, krenem da izbacim. I za mene je u stvari kao samo što pre ja prevaziđem to da kao izbacim nešto, tad u stvari krenem da napredujem. Jer moj prvi stripić je užasan. Znači, moj prvi stripić je kacar natrta. Ali dobro, kažu, ako se ne stidiš svog prvog dela, kako god, znači da nisi napredovao u suštini. Da. Ne, ali pa apsolutno to. I to ti je ono što sad klinici pričaju za cringe. Znaš, filozofsko pitanje u vezi cringe je, da li je nešto stvarno cringe ili je neko samo na početku nečega što se još uvijek nije izmislilo ili dovodilo? Šta je cringe? Nešto sigurno jeste, ono kao da kažemo, ajde, jeftin sadržaj, nebitno. Nešto je početak nečeg novog s čim se nismo susreli i čudno nam je. I sad, da li ćeš ti poklopiti, ti ćeš nekome reći, ovo ti cringe, u stvari je možda na početku nečeg velikog. Kao, na primjer, moje fotomanipulacije koje su bile, mislim, reći katastrofalne je previše blago, znaš, ali su bile neki početak nečega. I to se zove learning in public, zapravo da. Javno učenje, nema baš adekvatni izraz, koji se vrlo ohrabruje u sve to, ali treba nekako naglasiti, kao ono kada voziš automobil pa ti piše kapočnik. Ne, znači, da. Svaki online kurs koji sam ja ogledala o ilustraciji, o fotografiji, o product fotografiji, o svetlu, o snimanju, o montaži je bio nađite svoju, znači ono, poslednja stavka, nađite platformu na kojoj ćete pokazivati svoj rad. Najbolja je platforma tamo gde postoje i drugi umetnici iz iste sfere koji će onda vama pružiti adekvatan feedback. I to je tako posljednjih, mislim, od kad sam ja počela da se interesujem za tako neko usavršavanje sa strane mimo mog fakulteta i posla, na kraju svakog od tih kurseva bilo je odberite gde ćete prikazati svoj super rad. I zato što si spomenula tu povratnu informaciju, kako ti prevazilaziš prvo taj moment da nekoga pitaš za to, jer dosta ljudi se plaši, a posle toga i da pronađeš zapravo osobu koja ima veće znanje nego ti, ali je dovoljno otvorena i rada da podeli. Pazi, kod socijalnih medija je super što se mi nekako svi prirodno uzajemno pratimo. Znači, ja pratim gomilu nekih naših dizajnera, ilustratora, onda oni zaprate tebe, onda tako lajkujete između sebe fotke, komentarišete, nekako dobiješ ti dobiješ, čak i da se direktno ne kaže nešto, ti dobiješ neku vrstu podrške kroz to. Što se duže pratite, otvara se i komunikacija, pa i dobiješ neki savet, a i konkretno ja sam mali Iv poslala kad stradila neke majice, ja sam bilo poznala, ti se sviđa ovo, šta misliš ono? I onda je ona bilo poznala, ne znam, možeš da popraviš malo ovo, ali mi se mnogo sviđa što ti ovo kao dole pada. Mislim, možeš da priđeš ljudima, uglavnom ako se već nekako poklapate u tom nekom, da kažem, u toj nekoj estetici, interesovanjima i tako dalje. Ono što je veliki problem jeste kritika koja se krije kao konstruktivna kritika i čak bi ja tu rekla i pasivna agresija koja se sakriva ispod konstruktivne kritike i činjenica da ljudi ne znaju šta je konstruktivna kritika. Gde je to? Kako ti čitaš zapravo to? Šta je stvarno konstruktivna kritika? A šta... Konstruktivna kritika može da dođe samo od tvog profesora koji ti daje konstruktivnu kritiku o tvom delu. Znači, kogod da ti nije profesor na fakultetu ili na kursu, ne može ti da konstruktivnu kritiku. Konstruktivna kritika je nauka u kojoj ti direktno od profesora koji ti drži predavanje dobijaš kako da svoj rad šta god daje usavršavaš. Znači, konstruktivna kritika ne postoji na internetu osim ukoliko nije ono kao tvoj profesor. Sad sigurno sam da će se mnogi ne slagati tu sa mnom i to je okej, ali za mene je lično to. Dakle, to je potpuno, ona postoji da bi usavršila tvoju veštinu koju te neko, tu nema ljutnje.
Znači, mislim, je to nešto što, sa čim si rođena ili što si naučila u toku vremena? To sam naučila, ja sam završila SELTU. Ne, ja sam završila SELTU koja je ono Cambridgeov kurs za predavanje na kojem smo mi imali ceo jedan segment posvećen konstruktivnoj kritici, gde su nama profesori i drugi učesnici morali da daju konstruktivnu kritiku. Znači, čak i ako nema šta da ti kaže, mora da smisli konstruktivnu kritiku i da se izrazi na takav način da to ne bude uvredljivo. Mi smo to radili i na fakultetu. Pošto sam imala recimo creative writing, mi smo radili konstruktivnu kritiku creative writinga. Ja sam na faksu shvatila i uvek me nerviralo to kao, znaš kad ti napišu neki pasivno-agresivni komentar ili neki ono što se zove backhanded compliment. Kad ti kao da kompliment, ali on kao u stvari nije kompliment. I onda kada, ako slučajno odgovoriš kao, evo ovo, znaš, ako uzvrtiš asertivnošću, ovo nije u redu, mislim, iz ovog, ovog i ovog razloga, kako si ne znaš da primiš konstruktivnu kritiku? Ne, ti ne znaš šta znači konstruktivna kritika. Tako da nisi rođen sa tim. E sada, to pričamo sa moje intelektualne strane. Emotivno, ja sam katastrofa sa tim. Znači, mi sad imamo emotivnost, imamo intelektualno, ja mogu do sutra da ti pričam, ovo ti je ovo, ovo ti je ovo, ovo ti je, mi se to povredi, normalno. I mislim da se na internetu u stvari ni ne priča dovoljno o tome koliko ti intelektualno možeš da budeš na jedan način, ali koliko ovaj, te opet povredi tako nešto. Zašto? Zašto imaš potrebu da mi pišeš takve stvari, znaš? Ovaj, ali dobro, i to se, što si više izložen tome, onda se i to menja. I važno je kada je u pitanju neka vrsta kritike na internetu, pogotovo nepoznatih ljudi ili ljudi koji ono, su jednostavno, kako sam čitala skoro ovo sad kad je bilo ovaj, u vestima o tom cyber bullyingu, odnosno online maltretiranju, šta god, kao saveti psihologa, kao najvažnije ne uzvratiti, jer su u pitanju osobe sa psihopatskim ono, tendencijama koje žele da izazovu haos, oni žele reakciju. I tako, onda se malo obrazuješ, znaš, kao pa da, dobro, ovo ću ovako, ovo ću onako, intelektualno ti to umeš da rešiš i onda kad ti se dovoljno puta dogodi i emotivno počneš da budeš u fazonu kao šta god, nema veze. Tako da, da, što se tiče kritike, mislim da ljudi ne znaju šta je konstruktivna kritika uglavnom i da pokušavaju svoje neko nezadovoljstvo možda ili svoje neke nesređene misli da stave pod konstruktivnu kritiku koja nije to. Imala si više puta priliku da kroz svoj hobistički rad, ako ga tako nazovemo, ulaziš iznova u nove oblasti. I sada si rekla koji je jedan od jeli, načina kako da ih osvajaš, da se upoznaješ sa tim ljudima. Da li ti je vremenom lakše u smislu kao, da li si prenosila neki način paterne toga? E, kao sad sam ovladala fotografijom, to je bio postupak koji sam ja tu učila, sada mogu to da prenesem i na šivenje kostima ili ostalo. Apsolutno, pritom što je svaka veština koju ti učiš zapravo nekako prolaziš kroz iste faze. Imaš fazu ono, ja ću biti najbolji lik na celom svetu iz ovoga, to je prva faza uglavnom. Entuzijazam. Ne, ti ovo sada, znači ovo sada, ovo će meni donesi, ja ću biti najbolji lik ikada iz ovoga. Onda ubrzo ide faza, znači ovo je katastrofa, ovo ništa ne valja. Onda ide faza da imaš dva meseca, recimo, neću pogledati mašinu više nikada. Crkla da Bog da. Neću nikada više da šijem, ništa neću da sašijem. Ovo je besmisleno. Ovo je besmisleno. Ja mogu u svakom second hand shopu da kupim za 100 dinara pantalone. Šta ja imam da šijem uopšte? Što sam ja dala toke pare na mašinu? A onda posle toga kreneš lagano kao, a možda bi mogla da poslušam ipak ovo što kažu pa kao da uradim. I jest, svaka nova veština je zapravo, svaka nova veština je zapravo taj neki isti proces gde ti na kraju, onda ti na kraju dođeš do jednog proizvoda s kojim si zadovoljan, ali nikad nisi skroz zadovoljan. I onda ti uvek radiš na tome. I mislim da niko ko je umetnik, ko ima umetničke sklonosti, nikada nije zadovoljan na kraju s onim što je napravio, nego kao uvek je mogo nešto još da doda. I onda sad samo moraš da se pomiriš sa tim da je trenutno danas to što si uradio najbolje što si mogao. Za 5 godina vidjet ćemo šta će biti. Ali to je na onom racionalnom nivou. Da. A kako, pošto si pomenula da naravno postoje razlika, kako na emotivnom nivou smiruješ sebe?
Pa ne, recimo ako se nerviram oko šivenja, znaš, onda krenem da fotkam. Ili ako se nerviram oko fotkanja, onda krenem da vezem. Ako me se nerviram oko toga što mi vez ne ide, onda krenem da crtam. Onda, znaš, volim da se šminkam i da slušam, znaš, neki zanimljiv podcast. Tako da uvek prelazim na neki sledeći. Što je super, jer sam tako zadnjih 20 godina nabavila jako mnogo nekih, pa da kažem, veština. Sa kakvim ciljem u stvari ti ulaziš kada učiš nešto novo? Ima jedan zanimljiv filozof na TikToku koji pravi puzzle. Filozof, TikTok, puzzle. Znam, imaš ceo Philosophy Talk, by the way. Veoma zabavan. Ali on inače pravi ono slagalice, puzzle, to mu je kao osnovni posao i bravi se onako egzistencijalnim filozofskim pitanjima. I kad god ga pitaju, voli da crta kao hobi, da, ono, slika. I kad god ga pitaju kao, jesi kao dobar, kao, kakve su ti kao slike, su dobre? On voli da odgovori sa, kad idem u šetnju da se opustim, niko me ne pita, a kakav si šetač? Jesi ti dobar šetač? I onda on kao pokušava time da nama kaže kao, nije svaka aktivnost koju radite da biste se osjećali opušteno, nešto što mora da se monetizuje, da mora da postane dobro, da mora da se napreduje. Tako da, ako na primjer konkretno pričamo o vezenju koje mene smiruje dosta, nije toliko da li ja želim išta sa tim, ili polimerna glina, na primjer. Nije želja da ja sad kao odjednom napravim sad nešto za prodaju ili da kao to usavršim. Meni prija da kao sedim mirno, pustim muziku, napravim nešto, baš je slatko, evo ga, broš za decu, super. Više je cilj, sam cilj je opuštanje, da. Spominjala si više puta tokom ovog našeg razgovora, ali šta je tvoja najveća lekcija od početka pandemije? Od početka pandemije, ja mislim, moja najveća lekcija to da u stvari prihvatim svoj posao kao redovan posao i mene kao još jedan posao, sve ovo sa strane što radim. I redukovanje instant sadržaja. Zato što ti puštaš u etar nešto o čemu nisi promislio jer je normalizovano, svi to radimo, a ja ne želim da imam taj digitalni otisak, nisam okej sa tim. I smatram da ako već imam nešto što želim da pustim u etar i nešto što želim da ima neki uticaj bilo šta, hoću da znam šta sam rekla i da imam moj planer u kojem je tačno se vidi kako sam ja došla do toga. To možda nekome nije bitno. Ovo što smo malo pripričali o kao kako vidimo sebe, ne znam, taj moj mini projekat, to je nezanimljivo, to nije svima kao uopšte bitna stavka, nego je nešto što meni je važno. I onda skupljaš oko sebe ekipu kojoj su to isto zanimljive teme i na taj način naučila sam da u principu samo poštujem iskru, tu začetnu ideju, da je ne iznesem odma tako što uzmem kao telefon i budem u fazonu, ja, znaš što sam danas mislila? Danas sam razmišljala, zamisli ovo, Lacan kaže to, to, to i to. Ne. Znaš, nepromišljeno. Danas sam gledala YouTube video u kojem kaže to je, ne, ja zapišem, pa razmislim, pa kako ovo može se uklopiti sa fotografijom, pa kako mogu veliki dobrobit filozofije u mom životu. Nije to što sam se ja, ne znam kako, nešto naučila novo. Ja najviše inspiracije za stripiće imam tako što uzimam ozbiljne filozofske ideje i ubacujem ih u potpuno nebitne svakodnevne situacije. I slušanjem tih nekih ozbiljnih tema i onda kao otprilike ismejavanjem svakodnevne situacije kroz tako nešto ozbiljno, tu leži komičnost, meni lično. Pre bih ja, tokom pandemije, pogotovo što su imali vremena, bleli na telefonu, ne radiš ništa, ja nisam radila, dok smo bili u karantinu, ne tokom pandemije, pa i dalje smo u pandemiji tokom karantina, jednostavno bi imala tu iskru začetnu ideju i onda bih odmah ispucala na tako nešto kao ja pričam u kameru, niti volim da pričam u kameru, niti mi se sviđa posle to da gledam, niti mi interesuje ta vrsta stvaranja, nego volim ako svi ostali to rade pa mogu ja. Plus sve to što kažeš posle ide na ide nekim drugim ljudima koji to onda tu prave svoje priče o tome što si ti rekao, ušte mi to nije bila namera. I moja negde najveća lekcija je to redukovanje tog
instant deljenja, nego smišljanje, razmišljanje, promišljanje, obrazovanje i tako dalje, kao i činjenica da je sasvim okej da budem i jedno i drugo. Da budem profesor, ali da imam i neku vrstu tog digitalnog stvaralaštva koji će se baviti nekim temama koje su meni zanimljive. Koji je znanje ili veština bez koje ti danas ne bi bila ova žena sa kojom danas razgovaraš? Fotografija. Fotografija. Zašto? Pa fotografija je, mislim, prvo možemo da počnemo od ono svakodnevnih očiglednih stvari, to je da sam ja tako upoznala mog muža. Bez kog isto, mislim, definitivno ne bi bila ja i bez naše dve ćerke. Ali fotografija je nešto, fotografija je prva stvar koju sam ja pokušala da savladam, koju sam mislila da mogu da savladam, koja je onda sa sobom, kao što sam već pričala, povukla sve ostalo. Znači, ja sam krenula da crtam stripiće i ilustracije da bih mogla da nacrtam skicu fotografije koju želim da izvedem. Sve što sam radila može se vratiti do tog momenta gde ja imam 23-24 godine i počinje da mi interesuje fotografija. Eto. Da ohrabrim, pošto ste vi kuća koja voli da uči, da vas ohrabrim u tome, Krojačeva škola vam poklanja jednogodišnje besplatan pristup njihovoj online platformi gde možete da naučite nova znanja. Divno, pošto sam gledala neke njihove kurse. Eto, tamo se sklopilo. A svi vi koji pratite ovaj podcast uz kod FUSNOTE imate 20% popusta da kupite sebi neki kurs i opet da vi naučite nešto novo. Kaća, mnogo ti hvala na ovom iskrenom razgovoru, na ovom otvorenom razgovoru. Ja sam mnogo od toga naučila. Nadam se da su i da će i ljudi koji budu slušali. Ima tu dosta praktičnog znanja, tako da o lekcije koje si naučila usput na lakši ili teži način, ali tako to ide obično. Još jednom ti hvala. Hvala vama koji ste pratili ovo. Pretplatite se na kanal na kome slušate ovo i vidimo se u narednoj epizodi. Ljubida, pa ljubi, ljubida, pa